i Sidney. Juli. Jameni izvor na Tolominka koja se vljeva u Suč. Tu je se kapim Barbić. Prekrasna devojka preminula. Si uživat možete. Evo zašto dođem. Ne me dole desi. Nekakve periodu. To je Karpinen skokanje. Hodate kamen. Tominke izgleda od tam. Ide bojati, ide čistotat. Pred Malcima još i svadba. Evo ih izvolite. Isto kako da je gledaš Biljanski izvori, Ohridsko jezero, Biljana, Platna, Beleš, što se ovdje vidi. Ova se izvori Tominka.